Da, i evo, poštovani prijatelji, dragi gledalci, narednih 10 minuta pričat ćemo sa mladim ljudima. Oni su inače studenti, bave se i humanitarnim radom, bave se i komercijalnim radom, ali ono što mi trebamo danas da najavimo, jednu lepu akciju, basket 3x3 humanitarnog karaktera. Sa nama u studiju Kristina Petrović i Ivan Pekas. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje osnaši. E, dobro, ajte, ko će nam sada reći pre svega prvo o ovoj akciji koja nas očekuje u subotu, je li tako? U pitanju je humanitarni veliki događaj, 3x3, basket, gde učestvuju firme i skupljamo sredstva za pomoć školi. Ove godine je to u pitanju škola Ivan Goran Kovačić u Niškoj banji, koja je potrebna pomoć, a turnir će se održati u Dušku Radović, osnovnoj školi. Da, na spoljnim terenima. I sve to počinje, dakle, u subotu. Kad kreće to? Ujutru od 9 časova do 17 časova popodne se završava. Dok se ne završi, jel? Da. Dobro. Ali vi ste procenili, vi zapravo imate asocijaciju, udruženje. Kako funkcionišete? Mi smo Komora mladih i aktivnih građana JCI Niš. Mi se bavimo time što pravimo humanitarne i komercijalne projekte gde pomažemo zajednici, a u isto vreme i edukujemo i osnažujemo naše članove da prebrode neke situacije i da se prosto upute u taj svet kako je to raditi i organizovati nešto. Dobro, dakle, imate i tu humanitarnu notu, da tako kažemo, a i tu komercijalnu. E sad, ova humanitarna dolazi na delo u subotu. Da li znate koliko tu sada ekipa ima, ko sve ima pravo da se prijavi, da li može još neko da se prijavi, da li je otvoren? Da, naravno da može. Prijave su otvorene do sutra, do večeras. Dolaze nam firme. Može bilo koja firma da se prijavi i da učestvuje na događaju, jer ipak je to događaj humanitarnog karaktera i svako ko je human može doći i pomoći školi. Jedan tim sadrži 3 igrača i 4. zamena, tako da za sada imamo 10 prijavljenih firmi. Odnosno 10 ekipa, je li tako? Da, 10 ekipa. Neka firma je uzela i 2 paketa, neke su po 1 i imamo 3 različita paketa. E, šta sad to znači? Pa ovako, prvi je bronzani paket u iznosu od 15.000 dinara, sledeći je srebrni paket od 25.000 dinara i zlatni ili gold paket od 35. 25 je srebrni, a 35 je zlatni. A šta to znači? Dakle, firma koja želi, recimo, da pomogne u vašu akciju, ona uzme jedan od tih paketa, uplati novac vama ili ne znam kome sada i vi to date školi koja je najpotrebnija. Tačnije, mi ne dajemo novac školi, mi u dogovoru sa školom kupujemo neophodne stvari. Ono što im je potrebno. Dobro, i vi ste procenili da toj školi je potrebna pomoć, ali u kom pogledu? Šta je najpotrebnije? To se radimo u dogovoru sa direktorom, jer kroz razgovor i odobrenje donacije od strane direktora mi bukvalno saznajemo ono što je potrebno toj školi i na osnovu tog spiska koji da dobijemo, ajde da kažemo, ili nekoliko stvari, onaj novac koji sakupimo, mi kupimo neku od tih stvari i doniramo školi. Školi, dobro. I za sada vam dobro ide? Da. Dobro, ali ovo nije jedina akcija koju ste organizovali, imali ste i do sada neke akcije, pretpostavljam da ćete ih imati i još, pa evo da čujemo kratko tak siže. Pa imali smo jedan veliki humanitarni pozorišni festival koji je bio pod nazivom Daske humanosti, održan je u Lutkarskom pozorištu u Nišu. Učestvovali su amaterska pozorišta, igrali su predstave, sve karte, sve prodato je bilo donirano u bolnici za novorođenčad, za novorođenu decu. I to je bilo prošle godine pre korone, sad malo smo imali veću pauzu zbog novonastale situacije, tako da je ovo prvi humanitarni projekat koji radimo nakon korone. Ali dobro, neće biti ni poslednji. Pretpostavljam da imate nešto za jesen, za zimu već u glavi kada dođu ovih malo hladniji dani da i tada napravite neku akciju. Dobro je to što vi radite.
i bilo bi dobro da kada to uradite, pa kada odnesete donaciju, da to snimimo i pokažemo i da vidimo šta ste baš napravili dobro za neku školu ili neko obdanište ili ne znam kome je već potrebno. Rekli ste da pored humanitarnog imate i komercijalnu delatnost, ajte da čujemo i na šta se ona odnosi, kako to funkcioniše. Pa to su inače edukacije i to je više kao, evo, to je nekom planu, nekoj izradi da se realizuje isto tradicionalni projekat Etniš, gde će se dovesti firme koje se bave IT tehnologijom i mladi koji žele da učestvuju, da upoznaju te firme, da vide kako oni rade, kako šta, kako funkcioniše sve to, moći će da dođu na taj, kako da ga nazovemo? Seminar, da. I edukaciju na kraju krajeva. Edukaciju. O tim stvarima. Dobro, ajte, jesmo li nešto možda zaboravili što je važno? Samo jednu stvar, što se tiče projekta 3x3 u subotu, svi su pozvani da dođu, bit će i takmičenje u trojkama, isto će se plaćati neka sitna akontacija i isto sav sakupio novac se dodaje uz ostali novac i ide osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Dobro, da, izvoli. Samo još jedna stvar, htjeli bi ovom prilikom da pozdravimo naše sponzore koji su izašli u susret događaju. Moramo da ih spomenemo. Da, Astragovina pre svega koja je nam donirala vode i sokove, zatim Cezar i Night and Day, Pasta Bar, tako da, i naravno škola Duško Radović koja je izašla veoma u susret sa terenima, tako da hvala vam puno. I bilo bi dobro da taj spisak sponzora i prijatelja ovakvih akcija bude možda duži nekom narednom prilikom. Naravno, da. Dobro, evo pozdrav za njih i sa naše strane. Sve je dakle spremno za jednu tu akciju koja počinje sutra u 9 sati. Još jednom da pozovemo sve one koji mogu, koji žele da dođu, da budu tu prisutni ujutru od 9 sati sve do 17.30 dok se sve to ne završi, a i prijave su još uvek otvorene. Tako je. Hvala vam još jednom. Bila je ovo Kristina Petrović i Ivan Pekas, organizatori humanitarne akcije Basket 3x3 sutra u školi Duško Radović. Tako. A mi, ajte da odgledamo redovne reklame koji minut pre redovnog termina, pa se onda vraćamo i s vama smo sve do 10 sati. E, na istoj smo poziciji, samo nam je gost došao novi, odnosno stari, Ilija. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro, je to bolje. Direktno iz Vranja, direktno iz centrale, je li tako? Tako. Leon, ima neke nove stvari da nam saopšti? Ima, kao i svake nedelje, trudimo se da ima onako dosta noviteta. Pored ovih standardnih akcija, uvek se potrudimo da bude i neka nova, kao upravo ta koju imaš kod sebe. To je naša... Sad ovako, imam dve, pomozi mi, molim te, na jednoj piše od 9.9. do 30.9. specijalna ponuda niskih cena i plus katalog proizvoda za periodu od 3.9. do 16.9. Tako je. Pa, hoćemo sada na ove specijalne cene. Možemo na taj, pošto smo, eto, dobili brojne kritike kako smo zapostavili prvi ovaj objekat, najstariji u Nišu, pa smo se odlučili da za taj objekat napravimo neku specijalnu akciju. Eto, ono upravo važi do kraja meseca, možda će se i nastaviti, vidjet ćemo. Uglavnom, kvalitetnih 12 artikala na toj akciji, eto, možemo i neke i da izdvojimo. Recimo, Nescafe Classic 250 grama plus frappe čaša, 500 dinara. To je onako okruglo. Ma ovo su vrlo zanimljive, vrlo povoljne cene. Dakle, samo da budemo precizni. Dakle, ova akcija specijalnih ponuda niskih cena za period 9.9. i 30.9. se odnosi na vaš najstariji objekat. Tako je. A to znači Kotošić pumpe radi lakšeg... Tako je. Kotošić, bivše Tošić pumpe ili kod Gazprom pumpe. Dakle, tu možete do kraja meseca naći jetrena pašteta 34,99 dinara, mesni narezak 74,99 dinara, margarin dobro jutro 87 dinara, jogurt šabački 105,
Jafa keks, gratis sa čašom Nescafe, to su stvari koje su potrebne zapravo svakog dana. Jeste, Jafa recimo 300 grama, 130 dinara, 129,99, kažu da nigde nema ta cena. Pa to nigde, stvarno nema. Prosto i jednostavno. Deterđent Feri, limun, 650 ml, 115,99. Kažem, to su samo neki od artikala, 12 izdvojenih, onako jedni od prodavanih, mogu da kažem, sigurno. I to traje celog meseca, pa tako da, eto, imate dovoljno vremena da svratite do našeg objekta kod Delta Planeta. Da, ja ne trebam da podsećam naše gledalce da je nagradna igra čim Ilija dođe u toku. I još dok Ilija nije došao, bilo je puno poziva, ali pozivi važe od onog momenta kada Ilija sedne u studio i krene da govori. Dakle, i ovoga jutra tri paketa. U paketima, hoćemo sad da kažemo šta sve ima. Pa da, eto, to su izdvojeni artikli iz našeg malog kutka sa uvoznom robom. Eto, nešto od toga i probamo. Nešto i probamo, evo sad ću. Svaki put, ali veoma kvalitetni artikli. Prvenstveno slatka konditorija, ali ima tu bukvalno svega za celu porodicu. Nešto što je trenutno kod tebe, to je keks, sandvič sa puterom i 29% mlečne čokolade, 150 grama tog proizvoda, veoma zanimljivog, laganog, onako za konzumaciju uz neki topljeni napitak, recimo. Odlično. Po ceni od 69,99 se trenutno nalazi u našim svim objektima, to da naglasim posebno. Kažem, preporučio bih i ovaj proizvod kao i sve naše proizvode iz tog posebnog kutka sa uvoznom robom. A još jedan proizvod koji smo, čini mi se, dotakli smo se njega prošli put ili preprošli, to je ta čokolada Monster, zanimljiva slatko-slana čokolada, da, sa vrlo perecima. Karakterističnog ukusa. Vrlo karakterističnog ukusa i onako ona se posebno preporučuje onako za najmlađe, zanimljivog izgleda, eto, i za poklon i tako. Kvalitetan proizvod u svakom slučaju, 105 grama ovog proizvoda, po ceni od 79,99 dinara. I to nema nigde. I to nema nigde. Da. E sad da pređemo na ovaj katalog. Spremni smo za zimnicu i vi, i mi, i naši građani, ili tako, ali u tim pripremama Leon može da im baš pomogne. Pa evo, na naslovnoj strani upravo stvari koje su nam potrebne za zimnicu. Pa jeste, pre svega za pripremu zimnice. Obzirom da na narednom katalogu već ćemo posebno istaknuti gotovu zimnicu, što se naše robne marke tiče, ali još uvek je, ajde, možda vreme za pripremu zimnice. Uvek istaknemo ono najpotrebnije. Dakle, tu treba svega i svačega, ali mi istaknemo ono najpotrebnije, to je so, 1 kg tuzlanska, 49,99, ili sirće alkoholno, 1 litar, 63,99, esencija, 500 ml, 177,99, i naravno kuhinske krpe, uvek potrebne, 49,99, i naravno, bez čega se ne može, to je šerpa, bez poklopca, 15 litra i 29 litra, od 15 litra po ceni od 1599 i ova veća od 29 litra 2499. Dakle, još uvek smo u tom periodu pripreme, ali za sve one koji jednostavno se odlučuju da kupe zimnicu ove godine, gotova zimnica biće spremna na našim policama svakako. Da, pa onda neka bude i ovde na našim natkasnama i stočićima, nekom narednom prilikom kad bude dolazio. Pa eto, dobra ideja, možemo i tako. Dobra ideja. Dakle, ovaj katalog o kome smo sada govorili je zapravo na snazi ove cene ovih proizvoda u svim vašim objektima. U svim našim objektima. Eto, za razliku od ove prethodno pomenute akcije, ovaj katalog je na snazi u svim našim objektima sa nekim malim, da kažem, razlikama u pogledu širine asortimana, odnosno zastupljenosti ovih akcijskih artikala, ali svakako oni najprodavaniji artikli se nalaze u svim našim objektima. Dobro, evo, dostavili su mi iz režije imena dobitnika, poklon paketa, Borislav Jeftović, Dušanka Mladenović
i Ana Veličković. Borislav Jeftović, Dušanka Mladenović i Ana Veličković mogu doći po svoje pakete odmah posle jutarnjeg programa, a odmah posle jutarnjeg programa naši gledalci mogu da odu u vaše diskonte i da tamo pazare po jako povoljnim cenama. Imate izuzetno veliki broj artikala i stoje na raspolaganju naših kupaca. Trudimo se da naš asortiman bude što bogatiji, iako su naši objekti diskontnog tipa. Pre svega je akcenat na niskim cenama, to uvek naglasim. Naš slogan je uporedi, uštedi. Eto, trudimo se da, što se žargonski kaže, se podvučemo sa cenom, da budemo jeftiniji od konkurencije uvek. I eto, još jedna stvar koja je onako za potrošače dobra je to odloženo plaćanje. Kod nas je do 150 dana čekovima građana, tako da eto to... Tako, i još jedna povoljnost, naravno. Još jedna povoljnost, svakako. Potrebno je ljudima i olakšati način kupovine, naravno. Svakako. Ilija, hvala ti, kao i svakog petka ili četvrtka, sve zavisi kada dođeš. Nastavit ćemo saradnju, eto, već u narednim danima, u narednim tvojim gostovanjima očekujemo te informacije oko zimnice, da olakšamo ljudima malo, da vidimo šta vi sve to nudite. Svakako budete uz nas, eto, pratite nas na Belami televiziji pre svega i na društvenim mrežama i bit ćete informisani o svemu. Hvala ti još jednom, a mi sada da odvedemo i Iliju i vas do Dubaja na prestižnoj svetskoj izložbi Expo 2020 Dubaj. Ove godine će se prvi put predstaviti start-upi iz Srbije. Predstavit će se i Željko Mitrović sa svojim proizvodima. Ajde da odemo do Dubaja.